očekujem u svakom slučaju da pokažu maksimum svoju u ovom trenutku, znači prvo maksimum želje, borbenosti, zalaganja, a rezultat dolazi sam po sebi. Na olimpijske igre niko ne dođe tek tako da se takmiči, bez obzira što je slogan olimpizma u tom smislu, važno je učestvovati, ali samo se pobednici pišu. Prema tome svako ima želju da pobedi. Ja smatram da svako od njih je doživao vrhunac svoje karijere, došavši na jednu smotru ovakvu, kao što su olimpijske igre, i tu je glavni cilj da se da svoj maksimum. A posle toga ne zavisi od nas, zavisi od protivnika. Želim im svu sreću. Pa, znaš kako, da, Marko Jeftović već nastupa prvi, ali normalno njega očekujemo u svakom slučaju dobru igru. Igra protiv igrača koji je stvarno svetski jas, međutim moramo da napomenem da je njegov protivnik 7. put na olimpijskim igrama. To dovoljno govori o tome da je iskusan i veoma lukav igrač, ali ne tako dobar, i mislim da Marko u ovoj situaciji, na ovakvom mestu, ima velike šanse. Pa sama činjenica da je on među 22 najboljih na svetu, a u direktnim susretima je pobedio 19 svojih direktnih konkurenata na olimpijskim igrama. Ja lično očekujem visok plasman, a visok plasman to je pre svega ulazak među 8, a potajno se nadam i medalje. Došli da iznenadimo, nismo došli kao favoriti. Devojke su dosta hendikepirane zbog mnogobrojnih povreda i drugih nekih razloga zašto su neke od najboljih igračica odsutne, tako da ih ja ne vidim kao favorite, premda su one pune entuzijazma i energije i znanja i možda se desi nešto lepo. Kod momaka smo favoriti iz Potaje, koji su uvek opasni protivnici svakome, i ja se nadam da će posle prve utakmice sa Amerikom sve biti jasno. Ako tada odigramo dobro i pobedimo, ja mislim da smo jedan od favorita i za medalju.